Ljubomorna Dalila Dragović je tokom sunčanja u dvorištu otkrila svoj drugarici Anđeli Đuričić da joj se Filip Car poverio kako je imao odnos sa Anom Jovanović. Saznala sam, ja sve saznam. Ja sam ti odmah rekla da sve znam. Bilo je umetnuto, ja sve saznam. To ti je kao da jesi već. Jesi, samo nisi dobra. Znaš koliko smo pričali, svašte prošlo i njemu, ovaj prostorni prija, rekla je Dalila za odnos cara Jane. Jaj Bože, nije kao da jesi, jesi sad što nije u funkciji, to je druga stvar, rekla je Anđela kroz smeh. Nakon što su se ismejale Ani, Dalila se Anđeli pohvalila da je ovog jutra čak dva puta bila intimna sa carem.